Ćao, eto, lutajući sve, sviđa ti se ova pesma? Ja obožavam ovu pesmu, jako mi je otac pričao zapravo o lutajući kako izgledaju članovi ove grupe pre 100 godina. Kakav je Mika bio, ej. Da, pre 100 godina, Mika pre 100 godina. Da, ali vrlo zanimljiv svot, pesma koja naravno će biti večita, a večeras u tvrđavi od 20 sati, između ostalog i Lutajuća srca. A sada u našem studiju, između ostalog, evo, govorit ćemo, do sada smo govorili o muzici, govorit ćemo o filmu. Sa nama je u gostima, da kažemo tako, Zoran Obradović, pozorišni režiser i glumac. Dakle, došao je, on je zapravo iz Varvarina, a radio je dokumentarno igrani film Nada. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro, Zorane. Dobro jutro, bolje vas. Jeste sada doputovali iz Varvarina? Ne, tu sam od juče, već smo u montaži vezano za film, tako da sam provao jedan divan dan juče u Nišu, evo je danas drugi. Nadam se da će biti isto tako divan kao i prethodni. Malo sam vas pitao, čisto da nam date neku sliku od Varvarina do Niša, kako je levo i desno, ili ima poplove, ili ima... Pa juče, kad smo mi dolazili, juče ujutru nije bilo nekih posebnih problema. Kiša nas je malo pratila usput, ali nije bilo nikakvih problema, što s toga tiče. E, dobro. E, sada da pređemo. Zapravo, deo ili ceo film govori o nekim promenama koje su se dešavale u Varvarinu, ali tako, pa da kažete nešto više. Pa vidite ovako, Varvarin je malo mesto, opštinsko malo mesto i nije toliko popularno i atraktivno. Nažalost, pored Varvarin opisuju dva događaja najbolje u istoriji tog grada. To je Varvarinska bitka koja je bila 1810. godine za vreme prvog srpskog ustanka i, nažalost, kažem, podvlačim, bombardovanje mosta 1999. godine, gde je poginulo 10 apsolutno i potpuno nedužnih ljudi i povređeno 17. Ovo je film zapravo, je li tako, koji mi gledamo? Da, to što gledamo sad, to su iscrci iz filma, kadrovi iz filma, dokumentarnog igranog filma Nada, koji je povod mog gostovanja u vašem studiju. Ideja za film se rodila kod mog prijatelja iz detinjstva, Srđana Marjanovića, koji je inače snimatelj ovdje na Belamiju, godinama unazad. Razgovarali smo i rešili da uđemo u realizaciju projekta, obzirom da ja već dugo sam u pozorištu, radim režije i igram. Rešili smo da uđemo u projekat dokumentarnog igranog filma. Film govori o, naravno, o stradanju ljudi na mostu, a kroz priču jedne devojčice koja se zove Nada, simbolika je ta, tu smo pokušali tu simboliku da napravimo. Ta Nada ima sada 16 godina, 16 godina je prošla od bombardovanja mosta i ta Nada u tom filmu priča o tim ljudima, ko su bili ti ljudi, koje su njihove želje, htenja, gde su zaustavljeni u koraku, a onda priča i o svojim željama, htenjima i nastojanjima i priči nekoj svojoj za budućnost. Tako da i iza tog bombardovanja, iza te crne slike, evo, upravo vidimo kadrove, to su arhivski snimci, nisu uspeli da nas... To je neposredno... Neposredno posle bombardovanja. Da, to su arhivski snimci. Ali kažete, evo jedan podatak ste izneli u pripremi ovog razgovora, da je potpuno bespotrebno taj most srušen, potpuno bespotrebne žrtve, čak nije ni strateški nešto jako bitan, jako važan. Pa nije, verujte mi, da nije taj most veže Varvarin i Ćićevac. Na 10-12 km odatle postoji most u Čeporu. Na 12-13 km, 15 odatle postoji most u Jasici. Tako da uopšte nije bilo neke posebne potrebe da se taj most ruši. Drugo, nikako nije trebao da se ruši baš u nedelju, baš za verski praznik, baš kad je pun grad. Ako je već trebalo da se ruši, taj most je mogao da se sruši uveče u 12, 1, 2, 3. Da su oni procenili da baš tada treba... Pa možda je baš trebalo da bude žrtava. E sada, kada opet govorimo o filmu, kakvi su planovi zapravo? Kakva je budućnost filma, ako možemo tako da kažem? Pa ovako, kao što ste imali prilike da tu sa jednim od vaših kolega razgovarah maločas,
Već je to na internetu objavljeno, na Facebooku, na drugim društvenim mrežama. Premijera je 30. maja, znači za par dana u Varvarinu, u bioskopu. A život filma nakon toga bi trebao da se kreće putanjom festivali, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. A posle toga i prikazivanje na televizijama, kako sa regionalnom, tako i sa nacionalnom frekvencom, da ljudi vide šta smo to mi uradili i kako smo mi to uradili. A dobro, ljudi koji su videli, kakve su reakcije? Pa vidite, film sam još niko nije video. Ljudi su videli reklamu, odnosno najavu za film. I reklama je jako potresna i ljudima se svidela sama reklama. Da, sama najava. Što se tiče ekipe, moram da naravno napomenem, kameru, snimanje je radio Srđan Marjanović. Taj jedan igrani lik u filmu igra Aleksandra Obradović, devojčica od 16 godina, koja ima neka mala pozorišna iskustva pre toga, ali ne ovako ozbiljna. Montažu radi Aleksandar Filipović. On je radio na Belamiju. Izuzetno pametan i bistar momak i jako dobar stručnjak u tom svom poslu. I uopšte tekst za film je pisala Katarina Veljković, profesorka srpskog jezika iz Varvarina. Dobro, znači sve stručna lista, da. Uglavnom smo se oslonili na snage iz Varvarina što se tiče snimanja filma, sem naravno Aleksandra Filipovića koji je stručnjak, a mi takve stručnjake nemamo. Drugo, muzika je uglavnom autorska u filmu. Znači, leitmotiv muzike je Oj Moravo u izvođenju raznih instrumentalista. Imamo čak jedan dvoglas studentkinja, solo pevanje iz Beograda i tako da, tako da. Tako smo se trudili da to uklopimo, da to stvarno bude onako jedan modern film kako se sad rade po Evropi. Dobro, mi evo, nažalost, ulazimo u finiš jutarnjeg programa. Imamo tu još neke rubrikice da odgledamo svi zajedno, ali mislim da smo sve rekli što smo planirali. Pratit ćemo život filma, naravno, ako odete na neki festival i napravite zapažen rezultat, dođite da... A možda i da mi pođemo sa njima na neki festival. Da, povedite nas na neki festival. Hoćemo vrlo rado. Inače, ja se vidim u Varvarinu, Bela, mi se vidi u Varvarinu. Vidi se jako dobro. Vidi se i kroz IPTV koji ja koristim, a vidi se, ja mislim da i preko ovih drugih... Da, sad će digitalizacijom svi to moći da vidite. Da, vidi se, Bela, mi se vidi. Pozdravite puno Varvarin, naravno. Sve one s kojima ste sarađivali na ovom filmu i naravno obaveštavajte nas kako traje život filmu. Svakako. Puno uspeha. Dobro, a mi evo kao i svakog jutra jedan dobar koristan savjet za domaćice. Supe, čorbe su u pitanju, pa evo domaćice, odgledajte ovaj prilog.